I da li nekog čudi ovakav naslov? Kada je bilo prvo upozorenje da ne treba ovo da se radi, krenuli su oni najglasniji i najgluplji da tvrde kako se prilikom pričešća ne može niko zaraziti. Sad, nisam na vreme potražio link, jedan od mozgoloida u vrhu ove mafijaške kriminalne organizacije je izašao da kaže kako je nemoguće u crkvi da se zarazi. Šta ćemo sad? Postoji mala mogućnost da se ovaj saradnik zarazio baš tada, pri čemu je onda to, nadajmo se, preneo na mali broj ljudi, ako uopšte. Ali postoji mnogo veća mogućnost da se zarazio pre ovoga. I da je za vreme ovog cirkusa već bio zaražen. To onda znači da je zarazio sve ove ljude. Pri čemu se ovo ne dešava na početku epidemije, gde još se ne zna ovo, ono, nismo sigurni nove informacije, možda jeste epidemija. Ne, ne. Ovo se dešava nedeljama nakon što ceo svet zna da postoji epidemija širom sveta. Nakon što su gomile drugih crkava i hramova po svetu prazne već nedeljama. Svi imaju dovoljno mozga, osim naravno najpametnijih od svih uvek. Jel te? Znači, već je bio uveden karantin, već je uvedena zabrana kretanja, zabrana okupljena na jednom mestu. I ovi homo erectusi se ne samo skupe na jednom mestu, nego dobrovoljno uzmu da ližu jednu istu kaščicu koju im daje zaražen čovek. Mislim, ja jesam za Darvinovu nagradu, to stoji, ali problem ovde nije što će samo ovi ljudi biti zaraženi. Kada bi samo oni bili zaraženi, nikakve problema nema. Nikakve problema nema. Neka idu, neka se zaraze, njihova odgovornost, njihov život, njihova stvar, potpuno podržavam. Ne baš za decu koju vode, ali za ove odrasle homo erectuse slobodno. Slobodno. Njihov život, njihova stvar, nek se roknu, nemam ništa protiv. Niti se mešam, niti želim da se mešam. Problem je što to nije tačno, što nije samo njihov život u pitanju, već će oni sada da se rašire i da prošire zarazu svuda gde budu otišli. Eto, toliko o pameti. Toliko o temi verovanja. Znači, kada imate situaciju da je vaše verovanje važnije i snažnije od proverenih, dokazanih, izvolite na tacni činjenica, onda prvo vi niste ni homo sapiens, a kamoli dva put sapiens, a drugo ste dokazali koliko je i kako je verovanje štetno, ne samo po vas, nego i po celokupno stanovništvo, po sve oko vas. Direktan primer kako i zašto je vera sranje, štetno
odvratno, bolesno, grozno, kriminalno sranje. Izvolite dokaz na ekranu. Majmuni koji su verovali da je njihova kašičica magična i da ne može da ih zarazi, su sada skoro sigurno zaraženi. Čak i taj koji bi trebalo da je najmagičniji od svih koji drži tu kašičicu, je zaražen. I eto zašto ne može da se vodi dijalog na ovu temu. Jer dijalog ne postoji. Ne postoji dijalog u kome neko može da brani veru. Ne postoji. Zato što je vera apsolutna glupost, apsolutno sranje, jer takvim stavom može da se prihvati apsolutno sve. Makoliko da je katastrofalno glupo. Vera je izgovor za one koji nemaju pojma o čemu pričaju. Bukvalno. Vera je razlog koji se daje kada ne postoji dobar razlog da se nešto prihvati. Bukvalno. Isto tako oni mogu da veruju da ih naočare za sunce štiti od koronavirusa. Ne znam da li neko može da dokaže da to nije tačno. Da nije tačno da to može da se veruje, ne da nije tačno da naočare štiti. Znači oni mogu sutradan da odu i da kažu ja ove naočare je osveštao sveštenik i zato one mene štite od korone. I ajde sada vi razgovarajte s takvom budalom. Šta takvoj budali može da se kaže? Šta tu može da se razgovara? Naočare za sunce me štite od korone jer ih je osveštao urinej. Naočare za sunce me štite od korone jer je neko bajao nad njima. To je taj vid argumentacije. Otkud znaš, ja tako verujem. Ja verujem da mene moj Bog štiti i da kada ovaj izbaje preko mojih naočara, one mene štite od svega. Eto. I ajde sad vi diskutujte normalno sa takvom osobom. Ajde sad da vi toj osobi objasnite gde je sve tu problem. To jest, objasnite, tretirajte kao da nije budala. Ajde, ne mogu to da shvatim, ja taj detalj ne mogu da shvatim. Neko ko može tako nešto da veruje, neko ko može da veruje da gomila ljudi koja liže jednu istu kašičicu u vreme svetske epidemije virusne, ne može da se zarazi zato što je ta kašičica magična? Kakva je razlika između njih i ovoga što veruje da će ga naočare za sunce zaštititi od korone? Ne postoji razlika. I na koji način takvim osobama bilo šta objasniti? Na koji način, pošto mene stalno napadaju kako sam grub, kako sam ovako, na koji način neko može sa takvom osobom da vodi razuman dijalog? Kada je u startu nerazumna. Ali kašičicu su im rekli, a naočare još nisu. Jer sutra kad im kažu, onda će naočare biti magične. Ali trenutno magične naočare ne postoje, još ih nije neka budala ovde izmislila. Ali polako. Sad kad su, ako vide ovaj video, izmislit će. Ali kašičicu jeste. Ovo na ekranu treba da se tretira kao svestan i nameran pokušaj masovnog ubistva. I da budu kažnjeni ne samo taj koji je držao kašičicu, nego i svi koji su došli da je ližu, pa da šire zarazu. Svesno, nedeljama nakon što je svetska epidemija objavljena, poznata i nakon što je postao karantin, ovo uraditi je kriminalna radnja koja zaslužuje zatvor.